Tokom jutarnjih časova predsjednik opštine Ub Darko Glišić sa svojim saradnicima posjetio je izdvojeno odeljenje osnovne škole Rajko Mihajlović u Vrelu. U ovoj školi koja broji oko 90 učenika, trenutno su u toku radovi na sanaciji objekta koji će biti završeni do početka drugog polugodišta, kada će se učenici ponovo naći u klupama. Pre nekoliko dana smo to i nagovestili da ćemo iskoristiti ovaj raspust da u školama u kojima to nismo uspeli tokom letnjeg raspusta da neke poslove završimo, da sada nastavimo i da učinimo život u svakoj školi u našoj opštini za decu takvim da on ne zaostaje za životom dece u školama u Beogradu ili u nekim većim gradovima. Odvojili smo nemala sredstva da se ovde u potpunosti renovira mokri čvor, da više ne postoje čučavci, da ne postoji neko korito gde su se deca umivala i prala ruke, što je bilo veoma, veoma ružno. To više ni na pojelima u njivi se tako ne drži i u potpunosti ćemo taj deo sada renovirati, staviti vrlo moderne mokre čvorove, bit će svuda WC šolje i čitav taj deo će biti renoviran i tako standardizovan da će pružiti pun komfor i maksimalne uslove za svu decu koje ovde pohađaju školu. I to je nešto što smo mi radili i prethodnih godina i svake godine kad god uočimo negde problem, mi pokušavamo da ga rešimo i evo danas smo u Vrelu, koristimo ovaj zimski raspust, jer nam je nekako ovde bilo najkritičnije i najduže je čekalo da dođe na red da se taj posao radi, tako da ćemo ga završiti tokom ovog raspusta, onda ćemo napraviti plan čim se završi školska godina da sve ostale škole u potpunosti obnovimo, da možda kao što smo to uradili u Kalinovcu pre, ja mislim, nepunih godinu dana, možda u nekom selu napravimo još jednu školu tamo gde su one u najlošijem stanju i tamo gde ima puno dece, svakako da bismo išli možda čak i u takvu jednu investiciju, ali svi koji prate naš rad u prethodnih 5 godina znaju da se za školstvo puno odvajalo, da smo puno sredstava uspeli da nađemo sa strane, da smo puno sredstava obezbedili od donatora, da je Kancelarija za javno ulaganje uložila puno za obnovu školskih objekata na teritoriji opštine Ub, da smo mi sami iznalazili sredstvo, da smo na neki drugi način putem nekih privatnih donatora dolazili do sredstava kojima smo opremali škole, renovirali ih, pravili im školske sale, činili im konfornijim život i nastavu u objektima u kojima pohađaju i to ćemo nastaviti dalje da radimo. Ovde dogovaramo još sa ljudima dobre volje da nešto od opreme koju smo obećali deci prilikom podele paketića kupimo možda u narednih 15 ili 20 dana i vrlo dobro pametno smo obećali pametnu tablu i još neke stvari koje spadaju u sredstva za rad i sigurno sam da ćemo to uz pomoć donatora, dobrih ljudi i ljudi koji su poreklom odavde uspeti da obezbedimo i da u potpunosti kompletiramo sve ono što je potrebno ovde deci da bi mogli da pohađaju nastavu onako kao što to pohađaju i sva druga deca. Predsednik opštine Ub iskoristio je priliku i da se osvrne na stanje drugih osnovnih škola na teritoriji ove opštine. Škola u Slatini je jedna od škola u kojoj razmišljamo da podignemo novi objekat, poput škole u Kalinovcu recimo, koja je bila potpuno nebezbedna i sličan slučaj je u Slatini. Razgovaramo na tu temu i pokušavamo da negde do maja meseca to definišemo, jer svakako to ne bi moglo da krene pre maja meseca i da onda možda tokom leta napravimo jedan tamo novi objekat, ali da uradimo i procenu isplativosti tog objekta. Dakle, da vidimo koliko dece ima tu, koliko bi pohađalo tu školu, da ne pravimo školu za 2 ili 3 dece. U Kalinovcu je 30 mališana koji tamo pohađaju i potpuno je imalo smisao da se napravi škola koja bi zadržala i njihove roditelje i njih da u toj sredini pohađaju nastavu i da žive. U Slatini je nešto drugačija situacija, ali svakako ćemo je sagledati iz svih uglova pa ćemo da pokušamo da nađemo najbolje moguće rešenje. Nema još puno škola koje su na teritoriji naše opštine u lošem stanju ili da nemaju adekvatne mokre čvorove. To smo gotovo sredili svuda. Vi ste videli letos u, ne znam, 8 ili 9 sela smo u potpunosti sredili škole i njihova dvorišta i nabavili opremu koja je neophodna i renovirali sve ono što je trebalo da se renovira. Vidjet ćemo u razgovoru sa direktorima škola do kraja školske godine šta je to gde još postoji potreba da se nešto uradi i onda da vidimo tamo od juna meseca kada prestane nastava da iskoristimo leto i da čitavo leto otklonimo sve te nedostatke koji postoje u pojedinim školama. Ali je se taj broj zaista smanjio, rapidno smanjio
u odnosu na neki period koji je bio pre toga i sve su bolje i bolje uslovi za decu koja pohađaju. Kad pođete samo od najveće škole Milan Munjac koja je u potpunosti renovirana i koja je kao nova škola, onda vam je jasno da, dakle, da nisu mala sredstva koja su tu ulagane. Mi smo sad i na poziciji u budžetu odvojili nešto novca za investicije i za rekonstrukciju ili popravku svega onoga što bude trebalo da se popravlja tokom leta i odmah ćemo krenuti prvi dana raspusta da to radimo. Do tada ćemo sagledati onako najbolje što možemo i napraviti jedan lep plan, pa ćemo na osnovu tog plana i da radimo. Predsednik ističe dobre odnose sa Nemanjom Matićem, koji koristi svaku priliku da pomogne svojoj opštini. Nemanja je neko ko je pomogao ne Vrelu, nego čitavoj opštini. Kad god je to bila potreba i mi smo pre nekoliko dana razgovarali na temu i opremanja, dakle, samo kabineta ovde za nastavu i svega onoga što deci nedostaje. Mi smo kao opština preuzeli da ove građevinske radove završimo. U nekim razgovorima koje budemo imali kad njegovo vreme dozvoli, vidjet ćemo šta je to što može on tu još da pomogne, ali svakako neko ko je toliko pomagao da svaki put da kažete po 100 puta hvala je malo. Nikada nije bilo pitanje zašto, zbog čega, nego uvek šta treba i koliko treba da pomognem. I sigurno da će i u budućnosti tako biti, jer je on pokazao da je čovjek koji za svoju sredinu je uvek spreman na svaku vrstu pomoći. Tu nema nikakve dileme.